želim da kažem samo da kroz naše aktivnosti i kroz naš kramp prošli veliki broj dece iz Vidjača i Planiki, iz Pirota i iz drugih gradova poput Niša, Zaječara. Takođe, veliki broj akcija je ovde sproveden kroz naše kampove. Bilo je tu, nažalost, sada roditelji ne dozvoljavaju našoj deci da dolaze ovde zbog migranata, strah ih je i ustalom vidi se kad se prođe putem kakvo je stanje ovde. Do skoro su ovde boravila naša deca, sada, nažalost, borave tuđa deca ovde.